Ja sam načelnik odeljanja za obrambene studije na Fakultetu političkih nauka Univerzitet u Ljubljani i u biti sam došao na ovaj skup da pokušamo možda ponovo uspostaviti neku vrstu suradnje, bilo da je to formalna ili neformalna. I to mislim da je možda u vremenu kad imamo zaista tešku krizu na svim, svim državama možda ova najbitnija situacija. Tako da mislim da ćemo u ovih dva dana i dva i pol dana da ćemo snaći snagu da možda pronađemo neko rješenje koje će održati visoki stupanj obrazovanja u našim zemljama.